Tako je! Pogledajte nebo! Ovo nisu tragovi aviona! To su tone i tone otrova koji svaki dan sipaju na nas! Nas su prodali! To si to i na tebe i na tvoju decu i sve žive. Uhapsite izdajnike! Uhapsite vladu i generalštab! Pogledajte nebo! Sprovode genocid nad nama svaki dan! Ko im je to dozvolio? Pogledajte! Nemojte da kažete da niste obavešteni! Znaju, Nikola, znaju! Bakterije, virusi. Vojsko! Policiju! Branite Ustav! Stanite uz narod! Pa ne umiremo valjda svaki dan. Uhapsite izdajnike! Vladu i generalštab! Pogledajte malo oko sebe, koga pogledajte da je zdrav. Bravo, Nikola! Političari otvaraju bolnice za decu. Vojsko! Policiju! Zaustavite genocid! Branite Ustav! I branite narod! Stanite na stranu naroda! Zaustavite konačno genocid! Srpski narod nestaje! Nemojte vi njemu govoriti, on nema pojma nešto o tome, ne možete vi njemu govoriti. Ne zna on. Da vam kažem, sad je 12. oktobra da zračenje naše dece, nas, mogu da dođe, ove suše i sve ovo, to sve radi ovaj kako sad. Mi bi trebali svi, znam, slušao moja, znam. Jeste, to je knjiga, znam, čega su to ovdje. Pazi, debeli, pazi, gazit će. A šta mu je trebalo? Dobro, on je... Pa ne znam.